A sada vaša omiljena rubrika Šta radite ze i šta ste to rekli aman ljudi ze, a čućete i zašto ze. Na mestu broj 5 Nebojša Bakarec je hobbit. I to me sve podsjeća na Gospodara prstenova i na onu čuvenu Tolkienovu pesmu. Tri prstena za prste, kraljeva vilim vrste pod nebesima što sjaju, sedam za vladare patuljaka u dvoru njihovom kamnom, devet za smrtne ljude koje smrt čeka na kraju. Jedan za mračnog gospodara na njegovom prestolu tamnom u zemlji Mordor gde senke traju. Jedan prsten da svima gospodari, jedan da za svima seže, jedan prsten da sve okupi i u tami ih sveže. U zemlji Mordor gde senke traju. Nećemo dozvoliti da Sauron Đilas pretvori Srbiju u Mordor. Bili smo strpljivi, oslušali celu pesmu, verovali smo da ovo nekuda ide i bili smo u pravu. Đilas je Sauron, a kako? Što doduše nema baš mnogo smisla jer orci i goblini su u skupštini. Ništa, za sledeće zasedanje Bakarec da pripremi nešto iz Harry Pottera. Đilas Voldemort. Za ono tamo može Star Wars, Đilas Darth Vader. Pa zašto da Bakarec ne izvede i pesmu iz Štrumfova? Đilas Gargamel. Na mestu broj 4, doktor Zlatko Lutovac, koji doduše uopšte ne liči na doktora, a čak ni na Lutovca. Dakle, idealan za taping. Svi su bili pritisci vezani za to da predsednik potpiše da Kosovo i Metohija bude član Ujedinjenih nacija. Predsednik je to, iako su svi i saradnici njegovi govorili da to potpiše, da će mu uništiti karijer, ne znam šta, on je to odbio, demonstrativno se bukvalno uvio u tepih tamo u Briselu i na taj način je sačuvao da Kosovo ne bude članica Ujedinjenih nacija. Koliko je sladak, ko pravi. Ali ljudi, ovo je novo. Pazi, znali smo da je gospodin Vučić spavao na podu u Briselu i pokrivao se mantilom, ali po prvi put srpska javnost saznaje za neverovatnu ličnu žrtvu predsednika, da se zbog svih nas uvijao u tepih. Što je verovatno izgledalo ovako. Leći ću sada na tepih demonstrativno, a vi me, Suzana, samo zarolajte ko palačinku i uslikajte za Instagram. A Suzi kaže, ali predsjedniče, možda nije zgodno na sred prostorije da baš ležite. Onda me, Suzana, otkotrljajte tamo onamo do zida i neka me one vredne žene, spremačice, usprave i stavite upored akcije. Ne bih nikome da smetam i uzisajte me ako nađete vremena. I vidite ako ima ispred i neka stazica, onaj otirač, pa me i to uvidite. Na mestu broj 3, opet doktor Lutovac i definicija kompromisa. Mislim, svi je znamo, ali drugačije kada to sroči jedan doktor. Dakle, što se tiče rešenja Kosova i Metohije, nikakav pritisak, nikakvi papiri ne dolaze a priori u obzir, samo može kompromisno rešenje, a znamo svi šta je definicija kompromisa. Dakle, gde će i jedna i druga strana da dobije sve. Definicija kompromisa, jedna i druga strana da dobije sve. Pa ljudi, nama je rešenje kosovskog problema bilo pred nosom. Samo postignemo kompromis i albanska strana dobija celo Kosovo, naša strana zadržava celo Kosovo i kogod ovo je još za kompromis, slobodno možda dobije sve. Hvala doktoru Lutovcu, a mi idemo na pobednički predlog ove nedelje. Ministar prometa, komunikacija i još koje čega Bosne i Hercegovine, Arnel Isak. E, on je odgovor na ze, on je ze. Mogu da kažem, slobodno vrijeme, inače sam bavio se tekvando, crni pojasam. Onda sam zaljubljenik jedan isto tako i tehnologiji. Volim tu novu tehnologiju, tu naprednju tehnologiju, tableti, laptopi, sve volim da to testiram, da gledam, izvijete njihove specifikacije, ovo i telefoni kako izlaze, mislim, svi znamo svako par mjeseci izađe taj neki novi telefon. Samim tim je se stvorila želja za YouTube kanalom, jer... Što je bolji računar, možete, imate mogućnost da skinete programe za sređivanje videa, imate mogućnost za efektima, imate mogućnost za svim tim nekim olahkoćama i samim tim sam i počeo snimati i sređivati u tim programima, u Photoshopu, normalno i te slike sređivao i sve te neke stvari, ali evo i kao otac sad, mogu da kažem, najviše sam se posvetio kući sad, slobodno vrijeme, maksimalno, evo, vikende, pošto su nam, eto,
sad trenutno slobodni vikendi jer je privremeno finansiranje u Zemljiško-Doborskom kantonu. Ne mijenjam još pelene, nisam još tu, što se kaže, usavršio, naučio, ali gledam da olakšam normalno supruzi svoju sve što je zvije moguće, da je ništa zvije, pošto onaj na carski riz išla, ali opet tu sam za nju šta god treba, ali opet moram da se posvetim poslu koji mi daje to manje vremena za zvije kuću. Prijašnjih godina sam imao više, sad je zvije takva situacija. Hvala lijepa. Šta ovo ze ljudi bi i šta smo ovo ze slušali? Pazite, nije da nismo ništa saznali, naprotiv. Mi o ministru sada znamo i da voli nove tehnologije, da prati mobilne telefone, da ima YouTube kanal, ume i da sređuje snimke, još uvek doduše ne ume da menja pelene, ali pošto je žena imala carski rez, trudi se da joj pomogne u svemu osim u ze pelenama. A koje je uopšte bilo ze pitanje? I šta mu uopšte dođe ze? Pa ovaj ze čovek čak je izjavio da živi u ze kući, jeste čuli? Naravno, puno je ljudi koji čudno pričaju, smijemo se tome često na televiziji i internetu, ali malo je veći problem kada su ti ljudi na pozicijama nekih ministara koji bi valjda trebalo da budu ze sposobni, ze mudri i onaj ze bolji od nas, ze običnih ljudi, koji čak i ne pričamo o ze. Ali to je izgleda novi trend na ovim prostorima. Kao što na svakih par mjeseci izlaze novi telefoni, tako izlaze i novi modeli ministara. Jao, zamislite kombinaciju. Srpskog ministra Tome Mone i bosanskog ministra Z. Pa jebote, ovo mi je prvi onaj Z penal. Nemojte da me Z prodate, nemojte da me Z zajebete. Gde je onaj Z drobnjak? Ugasio taj Z telefon, jel ti to novi Z model? Šta je, Motorola Z ili...